I pozdrav svima, dobrodošli u novi Crypsy Dabble. Imam danas nešto novo, nešto drugačije. Odlučio sam, pošto sam pričao pre nego što se svašta nešto izdešavalo, da ćemo probati da radimo neke druge stvari, jedna od tih je i reakcija, tako da sam odlučio da reagujem na Bakinu nov distrek, koliko si jedan na Gnjilana, i mislim da, imao sam to čas da čujem malo ranije, mislim da je dis brutalan, međutim spot i dalje nisam vidio u full produkciji pesmu, nisam vidio kako to sve lepo izgleda, a znamo svi kada baka pravi dis da je to gori. Tako da aj krenemo odmah, mnogo me zanima kako su radili, vidio sam neke na Instagramu, da, ako mi niste zapratili na Instagramu, odmah tu radite, pen time, brzo, ajmo krenemo. Rega čoda u pozadini, uvek, znači gdje god, kad čoda djuska, to je haos. Znači, ne mora da pije, mislim ne pije, ne drogira se, ali zato lik je full happy 24/7 i da djuska u bilo kom momentu. Yeah. Trudiš se, kao znaneš u priči, tužiš me. Dobićeš popisi šturizme, a ti nisko padaš, ubi se. Moram ono kažem, brate, mnogo mi se sviđa ova kombinacija. Prebacivanje iz kao nekog kraja gdje sedi u onom vozu starom ili šta već, ne znam ni šta je ono. Sa, ovo je studio, ha, šta je ovo liče? Zaboravili ste da sklonite, upalo vam u kadar. Ne, ali ozbiljno, ovo je, šta je ovo? Ovo mi djeluje kao... Ovo je točkić, brate, i ovo možda se pomera, ovo je vratno reflektor neke, ono mi se sviđa ova pozadina, ovo je studijski negdje su snimali ovo. I onda ta što menjaju, ovaj... Sa toga iz huda i na ovo, bukvalno nijansu u boji i ostalo, mnogo mi se sviđa. Pošao na baku. Mnogo je smešno što ja znam pesmu zapravo, samo ne znam kakav je spot i ne znam kako je odradio, znam da je pesma brutalna, mislim to ne mogu ni da komentarišem, ni ti ja imam šta da pričam o muzici, znamo i vi, a znam i ja. Da diska sprema baka da je to brutalno baš, tako da... Samo malo ja da ti objasnim, druže, najbolje tek dolazi, reci ti meni da li ti overi me shvataš, da li si svestan kako ja njima baratam, na osnovu pesama koje si pisao, rekao bi se da si samo kožu plusirao. Pola miliona za 5 godina snimanja, pola miliona za 5 godina cimanja. Da je, ote, on je za pola, ali čak nije ni godinu ni po dana, ja mislim da je čak možda i manje Bogdan došao ovdje na pola miliona i gori, tako da... Haos, haos, godin je po dana non stop kidanja. Pola miliona sada lagano imam ja, zašto nema pregleda, kako su to pitanja. Loški je kontent, jedan te dositanja, niko neće da ti saboja jedan klik, možda treba da ih tužiš, nema vidi taj lik. Mnogo mi se sviđa što nije sam, jer bilo bi mnogo grupa nekako da je sam, da gori, nego da ima nekoga u sebi i to je fantazija. Inače, beat je sa pesma Logan Paula, to mi je čak rekao Bokiša, i mnogo je brutalan beat gori, znači još kako nam smislio taj deo, da koliko je jadan, mnogo mi se sviđa, a ima jedan mnogo bitna stavka koju ćete vidjeti tokom cijele pesme, a to ću vam reći na kraju. Ne znam šta je ovo, nije voz, šta je ovo, brate? Neki kontejner, nešto. Koliko si jadan. E da. Htio sam vam kažem, ja generalno se ne mešam u te drame i ostalo. I generalno možda je grupu što snimam reakciju. Mislim da je Bogdan otišao možda malo ono prejako, on će da ga ugazi, ovaj dis će da bude fazan prvi trening, ima da ga polomi celog. Ali s druge strane, brate, koga jebe kad je grup. Ali sad najiskrenije, ono, znam Bogdana, znam ga ceo život. Da mu je poslao poruku, pozvao ga telefonom, ono, youtuberi su jedan i drugi. E, brate, smetalo mi ovo, ono, možeš da skloniš, Bogdan bi sklonio, 100%, evo dajem ruku. Ali da šalješ advokate, baš gej, baš gej. Ja generalno kažem, ja ne mešam se, ali hoću da sam svoje mišljenje, mislim da je baš gej, iskreno. Iz prostog razloga što ono, zašto advokata? Mislim, nisi ultra mega popularna zvezda da ne možeš sam da pokucneš poruku. Kapiram da znaju međusobno 20.000 ljudi isto, ono, sa YouTube scene i to, ko ima Bogdanov broj ili ima kontakt ima ili nešto, samo pusti poruku. Tako da mislim da je Bogdan pretero, možda će da gugazi, a s druge strane koga jebe kad je glup. Da.
čekaj, stani, mislio si da... koliko mi se sviđa ovo što su digli kameru. Ovaj deo je mnogo brutalan. Čekaj, stani, mislio si da je kraj. Moj kanal je za tebe svetinja, ne diraj. Nastavi samo ti kurcu da sviraš. Druga te dira, vi ste pederi zbog sira. A ja se nadam da se sada malo bolje kapiraš. Kreneš protiv mene, ima odmah da te matiram. Sve što... Čode i njegove igranje. Ili kad debuje mut. Znaš što je grupa? Treba da budu institucije majci. To je jedna velika greška od Bokiša, ali ne veze, te majci će budu halas. Budiš se, da ostaneš na priči, tužiš me. I dalje me zanima šta je ovo, brate, mogu će ga biti, ne čovje na faca, brate. Koja faca je u pitanju? Strašno. Bog ne upadaš, ubi se. Koliko si jadan. Mnogo mi se sviđa refren. Haos, haos. Šta je ovo, brate? Ne, ja sam ubeđen da je... Pa nemam pojma, možda i nije. Možda sam se ja istripao da neki voz, znaš. Nemam pojma šta je. Nuri sve. A ti iskopada, gubi se. Koliko si jadan. Ništa, ja ono, kako ide te reakcije, ja sam meni prva, tako da što se tiče produkcije, haos i editovanje, znamo da Bokiš to kada edituje to gori. Pesma kida. Kida, solidna desetka. Iskreno, kida pesma. Mnogo mi se sviđa dis, mnogo mi se sviđa što nije sam. Sviđa mi se što je Čoda tu, kako se zove, da zajedno gore. To je to u suštini, nema tu šta da se priča, nema puno šta da se reaguje, mislim Bokiša iskido, pesme iskido, gniranje najbo. E da, ono što sam treba da vam kažem, a to je da u cijeloj pesmi nijednom nije spomenuo Gnjilana. To sam skontao i prošli put, inače ajde ne bi možda ja trebalo ga zovem Gnjilan, zove se... Jasršajn, nijednom momentu nije spomenuo u pesmi, tako da kapiram da ono što je sigurno da ga ne tuži ili nešto, tako da, mada možda i nije, mislim svi znamo o kome se radi i to, ali da, nijednom momentu ga nije spomenuo, ali lepo ga je sjebom, mislim iskreno diskida, tako da, nadam se da ste uživali u ovom klipu, da vam se svidjelo reakcije. Ne znam kako to izgleda, ne znam koliko je to zanimljivo i dobro zagledati, ali odlučio sam da isisavam jedno i ja. Da kažem što imam, tako da Bokiša i njegova faca, muzika kada je u pitanju, on je neprevaziđen kod nas, tako da... Ja čekam iskreno novi dis, jer svaka pesma koju Bogdan iz... daj jebote, sljedeće ili ne sljedeće, nego ona pesma tamo, već godinu dana čuva pesmu, jednu koja je mnogo dobra. I jedva čekam ta pesma da izađe, ta pesma će bude... Haos, vidjeli ste, puštio je često na Instagram, ja sam čuo celu ta pesma Kida, mislim da se zove Ribe. Ta pesma, ne treba uopšte da se snima oko, na njegu može da snimi neku full produkciju, ta pesma je haos. Ali dobro, ništa do toga ljudi, hvala vam puno što ste gledali, nadam se da ste uživali u klipu. Subscribe-ite se da postanete deo Aimera, zapratite me na Instagramu @pentaim. A mi se gledamo u sljedećem klipu što će zapravo biti sutra, ali ja sam iskoristio ovu foricu da snimim. Na Bognovom pesmu, moj klip sutra izrazi, a to je full gameplay sa full AD Warwickom sutra, tako da, peace, a mi se gledamo sutra. Bye.